Iz jučerašnjeg izlaganja zastupnika optužnice bilo je očigledno da se meni sudi, da je optužnica podignuta zbog moje nacionalističke ideologije. I da se sve svodi na tu nacionalističku ideologiju i govore koje sam držao šireći tu nacionalističku ideologiju. Ja sam na to ponosan. Tužilaštvo mi je tom lažnom optužnicom pomoglo da ja usavršim svoju nacionalističku ideologiju i da ovih 5 godina iskoristim za dalje njeno teorijsko uobličenje. A naročito sam zahvalan tužilaštvu što mi je omogućilo da stradam zbog svoje ideologije. Ovim procesom moja ideologija nacionalizma ne može se iskoreniti iz srpskog naroda. Ona će samo još više da bude ukorenjena. Moj život više nije važan. Živa je ideologija i živeće stotinama godina posle moje smrti. A vidite, da bi jedna ideologija bila tako jaka i moćna, njen autor, njen kreator mora pokazati spremnost da strada za tu ideologiju. I ja sam zahvalan Haškom tribunalu što mi je pružio mogućnost da stradam za tu svoju ideologiju. Ja izražavam veliko žaljenje što oni koji su pisali statut Haškog tribunala nisu predvideli smrtnu kaznu. Pa da ponosno, dostojanstveno, uspravno, kao moj prijatelj Saddam Hussein, takvom kaznom, takvom smrću zapečatim sopstvenu ideologiju. Ideologija bi postala besmrtna. Pošto nemam tu mogućnost, ostaje da na vas apelujem da gledate da vaša presuda sadrži najstrožu moguću kaznu. Što vaša kazna bude veća, to će moja ideologija biti snažnija. Ja sam se naživao, ali hoću ideologiju da učinim besmrtno. Besmrtno sam je već učinio tako što je ona logički čvrsta, što je čvrsto utemeljena na istorijskim činjenicama, što je antiglobalistička, time što sam otvoreni protivnik planetarne hegemonije i dominacije Sjedinjenih Američkih Država, što sam nepomiljivi protivnik Evropske unije i što sam veliki neprijatelj Severnoatlantskog pakta. Zbog toga se meni sudi i dobro je da mi se sudi. Na kraju ovog izlaganja ja ću vas podsjetiti na jedno od najvećih dela svetske književnosti. Na roman Rat i mir Lava Tolstoja. Tolstoj u jednom fragmentu opisuje kako su Napoleonovi vojnici ušli u Moskvu, kako je Moskva gorela i kako su Napoleonovi vojnici uhapsili grupu Rusa i poveli na streljanje. Međutim, uhapšenim Rusima bio je i grof Pierre Bezuhov. Vezanih ruku ide na stratište i u jednom trenutku počne glasno da se smeje. I sve snage iz dubine duše grof Bezuhov se smeje. I kaže: pa oni misle da su mene vezali, da mogu vezati moju besmrtnu dušu, ha ha ha. Pa ovo Haško tužilaštvo i celi Haški tribunal misle da mene mogu osuditi, da mogu osuditi moju nacionalističku ideologiju. Ja moram grohotom da se smijem, ha ha ha, vi mojoj besmrtnoj duši ne možete ništa, vi mojoj nacionalističkoj ideologiji ne možete ništa. Mogu ja uskoro i umreti, ali ako umrem, najverovatnije ću umreti od smeha. Zbog smešne optužnice,
smešnog tribunala i smešnih Sjedinjenih američkih država i drugih zapadnih sila koje stoje iza ovog antisrpskog tribunala. Hvala što ste imali strpljenja da me saslušate.